U prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića u zelenoj zoni u Leskovcu otvorena je fabrika Aptiv Packard koja trenutno zapošljava više od 400 radnika, a plan je da do kraja 2019. godine ima 1100 zaposlenih. Predsjednik Srbije se u svom obraćanju zahvalio na investiciji u Leskovcu, dodavši da je dobio informaciju da se bez ikakve kampanje za rad u ovoj fabrici prijavilo više od 4000 ljudi. Hoću da se zahvalim ljudima iz Aptiva. Da im se zahvalim zato što je ovo druga velika fabrika u Srbiji, jednu veliku imaju u Novom Sadu. Tamo je fabrika došla posle mnogo godina, ali bih rekao da je malo mesta u Srbiji gdje su fabrike tako dobre došle i tako važne kao ovde u Jablaničkom okrugu, kao ovde u Leskovcu. Dobio sam informaciju od gospodina Eichnera da bez ikakve kampanje, samo na prvi poziv, iako sam ja mislio da je situacija nešto lakša, nešto bolja ovde na jugu, jer smo mnogo fabrika otvorali od Vladičinog Hana, Vranja, u Nišu čak 6 fabrika i u Doljevcu nedaleko odavde takođe, ali se bez ikakve kampanje na prvu aplikaciju, dakle, javilo više od 4000 ljudi iz Leskovca. To govori da još mnogo moramo da radimo, da imamo još mnogo porodica u kojima su gotovo svi članovi nezaposleni i još mnogo porodica u kojima po jedan član u najmanju ruku nije zaposlen. I to nam daje dodatnu snagu i dodatnu energiju. Aleksandar Vučić je naglasio da je ponosan što će se u Leskovačkoj fabrici praviti kablovi za najbolji auto na svetu, Mercedes S klase, kao i da je država uložila u izgradnju pogona 7,5 miliona evra. Ja sam zahvalan ljudima iz Aptiva, zahvalan sam vama iz Daimlera. Hoću da kažem da sam ponosan na činjenicu što se ovde proizvodi 1200 tih žice i kablova za S Mercedes, S klasu, Daimlerovu, najbolji automobil na svetu. Ja nisam znao, valjda nisam imao dovoljno pameti da to razumem. Rekli su mi da ima oko 5 kilometara tih kablova u Mercedes S ili u takvim automobilima. Gde stane 5 kilometara? Ja to da mi 100 puta crtaju neću da razumem, ali šta da vam kažem, nije ni važno. Oni su ljudi stručni, pametni, pa to znaju bolje nego ja. I hoću za vas, dragi radnici, da kažem nešto. I država Srbije je uložila u ovo značajan novac, oko 7,5 miliona evra, samo da to znate. Da nije bilo i države Srbije uz Aptiv, pitanje je da li bi se naši prijatelji odlučili za Leskovac ili bi išli u neku drugu zemlju. A ovo sam vam rekao zato što hoću da vas zamolim da na najbolji način, radeći vredno, marljivo, predstavljate i svoju zemlju i da budete pozivnica i za novu fabriku Aptiva u našoj zemlji, jer ja ih očekujem uskoro na istoku Srbije. Gradonačelnik Leskovca zahvalio se predsjedniku i predstavnicima kompanije koji su prepoznali ovaj grad kao pogodno mesto za otvaranje novih radnih mesta. Predstavnik kompanije Aptiv, Urlich Eichler, rekao je da je otvaranje ove fabrike zapravo drugi proizvodni pogon, dok je prva otvorena u Novom Sadu 2015. godine. Eichler je zahvalio predsjedniku Vučiću i gradonačelniku Leskovca i za njihovu stalnu podršku njegovoj kompaniji. Aptiv Packard je u izgradnju novog kompleksa uložio 25 miliona evra. Iz ove engleske kompanije su naveli da su ključni razlozi za otvaranje pogona u Leskovcu povoljno poslovno okruženje, stručna radna snaga i lokalna infrastruktura.